Otkad znam za sebe brinem o ugroženim bićima. Prvo su tu bile životinje, kasnije biljke, a danas je to čovek. Smatram da je čovek jako ugrožen. On je ključna karika u saradnji sa prirodom, a ugrožava ga sistem, neznanje i njegovi lični strahovi. Edukator sam više od 15 godina. Kompletnim svojim bićem trudim se da vam prenesem što više znanja, da vas oslobodim što više strahova, a sve se to konačno odražava i na vaš odnos prema sistemu. Sve vas to konačno oslobađa. I samo takav slobodan čovek pun znanja je koristan prirodi. Celi život se nekako borim za prirodu, ali sam u jednom trenutku shvatila da nisam potpuno dosledna. Jer borba za prirodu zapravo podrazumeva jednu celokupnu doslednost. Tada sam počela da proizvodim vlastitu hranu. Jer jedino proizvodnjom vlastite hrane vi se zaista potpuno i ključno borite za prirodu. Potpuno je licemerno da nosite transparentne, da izgovarate neke velike rečenice kao što je želimo da zaštitimo vazduh, reke, tlo, a da pritom uopšte ne shvatate da kupovinom hrane u marketu trujete isti taj vazduh, tlo i reke. Kada je u pitanju borba za prirodu, tu je zaista važna doslednost. Važno je da proizvodite vlastitu hranu, da reciklirate i da sve ono što unosite oko sebe i u sebe bude u skladu sa prirodom. I baš tada kada sam donela odluku da proizvodim vlastitu hranu, donela sam i neke važne odluke, kao što je da se negujem kozmetikom koju ću sama da pripremam. Zapravo, vi poštujete sebe onoliko koliko poštujete sve ono što unosite u sebe. To je odraz poštovanja. Ukoliko u sebe unosite zatrovanu, zagađenu hranu, hrana koja ne može da bude od koristi vašem organizmu, vi pokazujete pre svega nepoštovanje prema sebi. A ovde imamo jedan najveći organ na telu. U pitanju je naša koža. Naša koža ubija sve ono što na nju stavimo, a kozmetika je sastavni deo našeg života. Pri čemu ja ne sugerišem da se rešavate kozmetike. Kozmetika je neophodna i svako od nas održava neku osnovnu ličnu higijenu. Ali tada kada to radite, vi morate da upotrebite hemiju. Niste sigurno ni svesni da onda kada koristite bilo koje, pa makar i one banalne kozmetičke proizvode, i tekako trujete svoj organizam, ali ne samo svoj organizam, već i okolinu. I kao što sam rekla, naš najveći organ je koža. Putem kože unosimo različite štetne supstance. Izloženi smo svakodnevno dejstvu štetnih supstanci, ali nešto zaista možemo da izbegnemo. Recimo, većina tih kozmetičkih proizvoda u sebi sadrži vrlo opasne supstance za koje se smatra da su kancerogene. Zato i ne treba da vas čudi što su nam onkologije pune. Čula sam skoro jednu rečenicu da su nekako karcinomi postali kao neka vrsta zarazne infekcije. Prosto ih ima toliko mnogo u našem okruženju. Svaki čas vam neko samo javi da ima problem sa takvom bolešću. Zapravo, morate svi da se zapitate šta činite svom organizmu. Koliko ti, čoveče, koji sada gledaš ovo o čemu govorim, poštuješ sebe. Da li si jeo zdravu hranu ili si jeo nekakvu nezdravu, brzu hranu. Koliko u tom segmentu poštuješ sebe? Da li si na sebe stavio neku ogromnu kozmetiku koja u sebi sadrži jako mnogo štetnih supstanci i na taj način dodatno zatrovao svoj organizam? Jer koža je organ, sve je cirkulacija i sve ulazi u nas. Ovde je između krompira upala jedna dalija, ali ja želim zapravo da vam kažem šta sve sadrži jedna vaša kozmetika. Zapravo koliko vas kada kupi neki kozmetički proizvod uopšte okrene one zapise iza, a koje stoje na nekoj deklaraciji, da pročitate šta vi zapravo stavljate na svoju kožu. Pa recimo, kozmetički preparati svi sadrže mikroplastiku. Mikroplastika je postala nekako sastavni deo našeg života, a mogli bismo da povedemo računa o tome. Mikroplastika je izuzetno štetna za okolinu. Zatim sadrži parabene koji su konzervansi za koje se smatra da su kancerogeni. Zatim silikone i različite emulgatore. Zatim derivate koji su dobijeni destilacijom nafte kao što je vazelin, parafin, različita mineralna ulja, različite sintetičke boje i mirise i sve to kada stavite na svoju kožu unosite u svoj organizam.
A kada sperete sa svoje kože, unosite u prirodu i na taj način uništavate one organizme koji su potpuno nedužni i koji ne baštine naše lične strahove i to od nas nisu tražili. To su sva ostala živa bića. Dakle, mi ovdje imamo problem. Imamo svoje lične strahove koji se manifestuju na prirodu. Postoji mnogo tekstova na temu strahova koje sam napisala, pa recimo da je jedan od ključnih ljudskih strahova, kao što je strah od starenja, uništava planetu. Sada sam ovim pokušala da vam pojasnim na koji način zapravo mi uništavamo planetu, jer to vrlo često zvuči kao neka rečenica koju ja ponavljam. Vi time što strahujete od starosti, što ne prihvatate prirodu, odnosno prirodan tok kao što je da mi svakako jednog dana moramo da ostarimo, koristite jako mnogo kozmetičkih proizvoda, naročito onih za podmlađivanje. I na taj način uništavate prirodu. Sve je posledica. Pre nekoliko dana hodala sam gradom. Videla sam na travnjaku nekoliko bačenih plastičnih flaša. I kada sam to videla, prva moja pomisao je bila: Bože čoveče, da li razumeš da sve što radiš ima svoju posledicu, da svaka tvoja bačena flaša, da svako tvoje postupanje ima posledicu na prirodu. Jako je bitno da se sada svi zaustavimo i postavimo sebi pitanje da li možemo da preduzmemo makar nešto da se takav prirodni tok, odnosno takav tok uništavanja prirode sada zaustavi. Kada sam pre nekih 15 godina držala prvu radionicu o kozmetici iz vlastite bašte, tada su mi baštovani rekli: pa baš će moj jedan proizvod da promeni nešto. Tako je, tvoj jedan proizvod će promeniti i te kako nešto. Nemojte da razmišljate da je vaše postupanje nebitno, zato što će vaš komšija i dalje da koristi hemiju. Pre svega, vi ćete dobro da postupite zbog vlastite duše, zbog vlastite odgovornosti i zbog zdravlja. Vi na taj način čuvate svoje zdravlje. Šta će komšija da radi, nije važno, ali uvek možete drugim ljudima da govorite o tome. Pre svega, od vas ne očekujem da bacite svu kozmetiku na koju ste navikli, zato što je jako važna umerenost. Današnji čovek, na koga se svakako vrši veliki pritisak, jednostavno mora umereno da se vraća prirodi. Ja to zovem ljubavnim vraćanjem prirodi. Jer ukoliko promenite makar jedan proizvod, ne očekujem od vas da promenite sve, jedan proizvod, to je zbir promena koje će itekako da promene tok uništavanja naše prirode. Zato ti danas iz ovog mesta kažem: biraj prirodnu kozmetiku. Zameni bilo koji tvoj preparat na koji si navikao nekim preparatom iz prirodne kozmetike. Ali kada ti to izgovaram, ja sam potpuno svesna da je danas nastala čitava jedna oblast industrije koja se zove prirodna kozmetika i da ona zbog visokih cena nije dostupna prosečnom čoveku. I ja sam taj prosečni čovek. I meni nije bila dostupna prirodna kozmetika, ni dan danas mi nije dostupna. Ona je tako po visokim cenama dostupna samo ljudima koji mogu da je plate. Ali zato sam vrlo rano donela odluku da na neki način premostim taj problem time što ću sama da proizvodim prirodnu kozmetiku i to iz vlastite bašte. I vraćam se na onu doslednost. U jednom trenutku u životu odlučila sam da budem dosledna, da proizvodim hranu i da sve ono što unosim na sebe i oko sebe bude u skladu s prirodom. I tada sam počela da istražujem prirodnu kozmetiku, ali ne onu koju bih mogla da kupim, već onu koju bih mogla sama da napravim. Počela sam da istražujem recepte i jako je zanimljivo. Sada zamislite kozmetiku koju možete da jedete. Zapravo, nema ničeg prirodnijeg nego ta rečenica. Kozmetika koju stavljaš na sebe mora da bude i ona kozmetika koju možeš da jedeš. Ako ne možeš da je jedeš, nije ni za tvoju kožu. Nema nikakve razlike od onog što ćeš uneti u svoja usta i onog što ćeš staviti na tvoju kožu. Koža su samo mnogo veća usta i unosi mnogo više, ako ništa, prljavština u naš organizam. Tako da je jako bitno da razmislite o tome. Dok pripremam ručak, ja uvek odvojim neku količinu namirnice i napravim prirodnu kozmetiku. U jednom trenutku to je postalo jako zabavno. Na temu prirodne kozmetike istraživala sam 15 godina i sami ste svedoci da u nedeljniku uvek imate jedan deo
nedeljnika u kome vam iznosim recepte iz vlastite bašte. Cilj tih recepata jeste da u vama probudi svest, da je moguće. Jer ja sam lično reklama za takvu kozmetiku. Ja se negujem kozmetikom iz vlastite bašte. Takođe je inspirativno. Zamislite da možete od bukvalno svake biljke iz svoje bašte da napravite kozmetiku. Drugo, štedite novac na taj način. Zamislite da neki skup preparat koji plaćate možete da zamenite kozmetikom iz vlastite bašte, a konačno i najvažnije, čuvate našu prirodu. Jer posledice su ono o čemu moramo zaista najozbiljnije svaki dan da razmišljamo i niko ovdje nije nevažan. Niti jedan postupak nije nevažan. Pre 2 meseca čitav tim je došao na ideju da sve te recepte iz nedeljnika sakupimo na jedno mesto. Zapravo, to su uglavnom uradili zbog silnih komentara onih ljudi koji čitaju nedeljnik, koje su zapravo ti recepti oduševili. Jednostavno nisu znali da mogu da naprave kozmetiku od svega toga iz vlastite bašte. Tako je nastala ideja da napišem prvu brošuru, a brošura sadrži 250 recepata iz vlastite bašte, a pri čemu su uključene bukvalno sve biljke koje mi radimo na programu na edukativnoj platformi Trag biljke. Ali kada je ta brošura bila završena, ja sam postavila pitanje šta je sa onim ljudima koji nemaju svoju baštu? Jer znate, vi možete da imate recept, recimo, da napravite balzam za kosu od paradajza. Ukoliko vi odete u market i kupite paradajz koji je tretiran 13 puta, vi niste učinili dobro za svoju kožu. Ili recimo losion za telo od tikvice koja je tretirana 10 puta. Vi ste na taj način uneli pesticide ili čitajte kancerogene materije. I tada se ispostavila želja da se napravi još jedna brošura koja se zove Od semena do ploda, gde sam iznela sve bitne informacije kako započeti svoju baštu. Kako recimo da onaj čovek koji zaista ništa ne zna i dođe pred svoju ledinu, livadu, na svoju dedovinu, a želi da pokrene svoju baštu. Tu sam iznela sve važne korake. U toj brošuri iznela sam sve važne korake kako da pokrenete svoju baštu, ali to jednostavno nije bilo dovoljno. Htela sam da dobijete i predavanja u okviru tog paketa, jer ukoliko tog čoveka koji ima želju da pomogne prirodi, koji ima želju da napravi makar jednu promenu u svom životu, da učini taj prvi korak i proizvodi vlastitu kozmetiku, njega moramo da vratimo bašti, njemu moramo da pomognemo da zasnuje svoju baštu. I tako su nastala 4 predavanja. Prvo predavanje ishrana i zaštita biljaka od semena do ploda, gde imate bukvalno sve na jednom mestu, od uzgoja rasadnika, ishrane rasadnika. Nakon toga idu biljke koje presađujete, koje greške pravite kod presadnje, kako da hranite svoje biljke, ali ono što je najvažnije, uvek vas u tom predavanju vraćam na kalendare. Jer brošura Od semena do ploda sadrži kalendare za čitavu godinu, za sve 3 klimatske zone, a to nisu bilo kakvi kalendari. U pitanju je kompletan program rada sa edukativne platforme Trag biljke. Mi možda jesmo zatvorena platforma, mi primamo 1250 baštovana i mi smo puni i stalno su nam pune liste čekanja, a zato na ovaj način će svako od vas imati priliku da zaista prati naš program, da imate naše kalendare, bez obzira što niste unutra, vi ćete moći da pratite program. Nakon toga snimila sam još jedno predavanje, kombinovanje biljaka za 70% više bašte. Odnosi se na sve vas, pre svega na male bašte i konačno još 2 predavanja. Kako da zasnujete baštu na otvorenom polju i kako da zasnujete baštu na balkonu. Tek tada kada sam završila 2 brošure, 4 predavanja, ja sam se nasmejala i rekla da, to je taj trag, to je taj doprinos, sada ljudi imaju sve i sada samo od njih zavisi da li žele da se pokrenu u tom pravcu. Ova epizoda je namenjena svima vama koji želite da budete ta promena i da tu promenu manifestujete na prirodu. A kompletan edukativni paket je svima vama dostupan od danas. I kada je u pitanju cena, ostali smo dosledni sebi. Cena je vrlo pristupačna kako ne bi bila prepreka svima vama koji imate jaku želju da proizvodite vlastitu hranu i da na taj način, negujući se kozmetikom iz vlastite
vlastite bašte, činite dobro okolini i vlastitom zdravlju i na taj način štedite novac. Ovaj edukativni paket će biti ograničeno dostupan pre svega zato što očekujemo da će vrlo brzo da se pojave kopije. Zapravo, u kompletnoj recepturi je čist autorski rad. 90% recepata su nastala u ovoj bašti i očekujemo da će vrlo brzo da se ti recepti i ukradu. To je danas uobičajeno na internetu, s obzirom da je u pitanju elektronska knjiga, odnosno 2 elektronske brošure. Zato će kompletan edukativni paket biti dostupan samo do 5. jula. Prednost elektronskih brošura je što se za nekoliko sekundi od uplate nalaze na vašoj e-mail adresi, nema dostave, nema čekanja. A možete da naručite putem linka koji će se nalaziti u komentaru ispod ove epizode. Ja vas pozdravljam do naredne epizode.